Do početka oktobra bit će urađene lične karte svih javnih preduzeća u Srbiji na osnovu kojih će se doneti mere za ozdravljenje srpske privrede. Do kraja meseca vlada će odlučiti šta je najbolje da se uradi u okviru najavljene poreske reforme i rasterećenja privrede. I o tome ovog jutra razgovaram sa Sašom Radulovićem, ministrom privrede. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, obrasci za izradu ovih ličnih karti su već u javnim preduzećima. Šta je lična karta javnog preduzeća, šta ono sadrži se? Pa da bi mogli da ozdravite neko preduzeće, morate prvo da znate kakvo je stanje u tom preduzeću. Naši finansijski izveštaj generalno u celoj privredi su poprilično netačni, podaci se ne vide, jasno ne vide se koja je imovina, ne vide se koje su obaveze, one su loše procenjene, često se ne poštuju međunarodni računovodstveni standardi, tako da bi uopšte mogli da pristupimo nekom restrukturiranju i promenama, moramo da znamo šta je u tim javnim preduzećima. Ne samo javnim preduzećima, ove lične karte obuhvataju i sva preduzeća o restrukturiranju, sve što je u nadležnosti Agencije za privatizaciju, tamo ima 615 preduzeća. Znači, svi su dobili zadatak da urade lične karte i rok je do kraja oktobra. Do kraja ovog meseca početak, prva sedmica oktobra. A da li nam je to toliko neophodno? Dakle, da li je moguće da mi baš, šta je to što ne znamo još o javnim preduzećima? Da li vi sumnjate u taj podatak, pošto ste sad doveli u pitanje da je gubitak privrede 62 milijarde, a od toga gubitak javnih preduzeća 54, skoro 90% od celog? Pa javna preduzeća su najveći gubitaši u celoj privredi i sad kogod kaže da zna šta se tamo dešava, ja bih ga pitao odakle taj gubitak, koji su to dugovi, koji su kupci i dobavljači tih preduzeća, kojom imovinom raspolažu tačno, šta su im tačno obaveze, mi to jednostavno ne znamo. I ovo je jedan agresivan početak da prvo saznamo šta imamo, da bi mogli da lečimo to. Jer često lečimo, a ne znamo ni šta lečimo. Kažete da ste imali dosta otpora prilikom ove ideje i sada sprovođenje, odakle su ti otpori? Pa ja bih voleo da se radi o prošlom vremenu, odnosno da sam imao otpora, otpor je još uvek veliki. Ako treba da izlistate svu imovinu, pa da izlistate sve obaveze, pa ko su najveći kupci, pa ko su najveći dobavljači, pa da vidimo kako izgledaju ti ugovori koji su potpisivani, možete da zamislite da ima dosta ljudi kojima to nije u interesu. Međutim, s druge strane, to je u interesu i građana Srbije, ali takođe i zaposlenih u tim preduzećima, čak i u interesu sindikata koji su jako pozitivno prihvatili izradu tih ličnih karata, pošto se i oni interesuju u kakvom stanju su preduzeća u kojima rade. Mora da dođe do korporatizacije, profesionalizacije svih javnih i državnih preduzeća. Moramo da uspostavimo standarde poslovanja, standarde za direktore, standarde za nadzorne odbore. Prvi korak je da znamo čim raspolažemo. Odmah nakon toga slede dodatni koraci gde ćemo uspostaviti redovno izveštavanje. Na tri meseca, kao što se to radi svuda u svetu. Ali kažete da ćete na osnovu tih rezultata sada znati kome treba pomoći, a kome oduzeti. I kako pomoći. Garancije za kome. I kako. Znači, recimo, imate Galeniku koja je u velikim problemima, ima ogromne dugove, potrebno izvršiti restrukturiranje. Mi želimo da se to desi što pre. Međutim, ne možete da restrukturirate neko preduzeće, da ne znate detaljno čime raspolažu, šta su dugovi da bi mogli da napravite program oporavka. Do sad smo pravili neke programe koje se nažalost zasnivaju na podacima koji nisu tačni i onda se odlaže rešenje i to traje godinama. To mora da prekine. Dakle, ali ne možete ni da prodate jedno preduzeće ako ne znate čime raspolaže, pa se spekuliše i da je prodaja Telekoma jedan od razloga zašto se ulazi u izradu ovih ličnih. Telekom nema nikakve veze sa tim, izrada ličnih karata važi za sva javna preduzeća, znači hoćemo da utvrdimo stanje. A da smo prodavali, a da nismo znali šta smo prodavali, pa ja mislim da je to očigledno za sve građane Srbije, privatizacija je katastrofalno sprovedena. Jedan od velikih razloga je što nismo znali šta prodajemo, imali smo i loš zakon o privatizaciji, tako da je sve to doprinelo ovom izuzetno teškom stanju u kome se nalazimo. Da, danas, baš u jednom tekstu u Politici, sumnjaju u to u neophodnost izrade ličnih ovih dokumenata za svako javno preduzeće i kažu zar je moguće da još nešto ne znamo o javnim preduzećima, ali zapravo cela sumnja se svodi na pitanje političke saglasnosti, da ćete imati političku podršku za to. I javna preduzeća su politički plen, partijski plen, partijska zlatna koka,
Kako ćete se sa time? Pa to mora da prekine i ja pretpostavljam da će svi učestvovati i pomoći u dati tu političku volju da se ovo sprovede do kraja. Ja od toga neću odustati, neće biti izuzetaka, postoje rokovi. Oni koji ne budu poštovali rokove i ne budu dali kvalitetne podatke koje se traže, imaćemo sankcije. I o tome ćemo govoriti javno, sva preduzeća koja to ne budu radili, znači ne govorim samo o javnim preduzećima, nego sve što je u državnom vlasništvu. Mi konačno moramo domaćinski da se ponašamo. Kogod kaže da znamo sve o tim javnim preduzećima, mislim da ne zna o čemu govori. Recimo, Srbija nema popis imovine u Direkciji za imovinu. Zamislite, posle 10 i više godina mi ne znamo ni šta je imovina Republike. Jednostavno, tako se ne možemo ponašati, to nije domaćinsko ponašanje, znači to mora se promeniti. Da li to znači da ovim putem odustajete od profesionalizacije, odnosno da je javnih preduzeća, da je na neki način prolongirate? Ne, to je prvi korak profesionalizacije. Da bi, nama trebaju standardi korporativnog upravljanja, nama trebaju neki kriterijumi za direktore, za članove nadzornog odbora. Mi znamo šta planovi rada, odnosno moramo da imamo kriterijume za planove rada. Prvi deo je da znamo čim raspolažemo, nakon toga se ide u nadzor kako upravljamo i uspostavljamo polako te kriterijume. Ja bih voleo da može preko noći, međutim ovo je jedan proces i radimo ga sistemski, postavljamo temelje od kojih ćemo moći da krenemo dalje. Imamo jako kratke rokove, tako da ne može biti govora o nekom prolongiranju. Sva preduzeća su obavezi, sva javna preduzeća, dakle njih je 490, su obavezi da daju lične karte. Najavili ste i izmenu zakona o privatizaciji. Da li je možda kasno za to? Pa nikad nije kasno da uradite pravu stvar. Mi smo proveli jednu katastrofalnu privatizaciju. Ogroman broj ljudi je izgubio posao, nismo dobili privredni rast koji smo tražili. Neodgovorni vlasnici su izvlačili kapital iz privatizovanih preduzeća preko nekih offshore kompanija, ulagali su neke mrtve stvari. Imamo ogroman problem u privredi zbog toga. Zakon je bio sam po sebi jako loš i omogućio te stvari. Po tom zakonu sve je dozvoljeno i ništa nije dozvoljeno. I to je jedan poligon za korupciju. Imamo još uvek 615 preduzeća u nadležnosti Agencije za privatizaciju, imamo dodatnih 911 u kojima država ima neko vlasništvo. Znači to je ogroman pul tih preduzeća, potreba nam je novi zakon da bi sve bilo transparentnije, da bi mogli brže i bolje da privatizujemo i to ćemo uraditi. Dobili smo taj podatak da je od početka krize 300.000 ljudi zvanično, ali nezvanično, verovatno je 600.000 ljudi ostalo bez posla. Najavljujete nove mere kojima ćete podstaći zapošljavanje. Šta to sve znači? Ko je? Pa, mi mislimo da su dva glavna uzroka, odnosno tri su uzroka, pri čemu su dva sistemska. Došlo je do krize, došlo je do pada prihoda svih preduzeća, što je napravilo pritisak na preduzeća da otpuštaju ljude. To je činjenica. Međutim, s druge strane imamo činjenicu da je poreski teret, nameti na rad, koji se sastoji od poreza na dohodak i doprinosa, previše visok. Ako na minimalac od 180 evra, državi morate još da platite 120. To znači da za radnika koji dobija minimalac koji je jedva dovoljan za biološko održanje čoveka, 300 evra, trebate 120 da date državi da bi to bilo legalno, to je jednostavno nerazumno. Ako očekujemo od molera, na primjer, ili web programera, da pogodi posao za 300 evra, a da od toga 120 da državi da bi bio legalan, to se ne može uterati i očigledno je da ljudi ne plaćaju taj porez. Ono što se dešava je, dosta toga prelazi u sivu ekonomiju, na crno tržište, imamo veliki broj ljudi koji rade u toj sferi, govori se o broju od 600.000 ljudi, znači mi moramo da promenimo poresko opterećenje rada, da rad na crno više ne bi bio toliko isplativ i da imamo jednu situaciju koja je normalna i koja postoji u uređenom svetu. Tek kad to uradimo, stvorit ćemo pretpostavke da nemamo crnog tržišta. U razgovoru sa Strauss-Kahnom također smo identifikovali da je verovatno najveća šansa srpske privrede u kratkom vremenskom periodu u stvari prevođenje ljudi iz sivog tržišta u legalne tokove. To je znači samo prepoznavanje privredne aktivnosti koja već postoji. Ako to uradimo, ako napravimo dobru reformu, ona će dovesti do toga da će mnogo ljudi preći sa crnog u legalne tokove i onda ćemo dobiti veliki skok i taj neki inicijalni zamajac za zapošljavanje. Da, rekli ste da nije pitanje hoće li doći do smanjenja nameta na rad.
ali već da je pitanje u kojoj meri će biti to umanjenje, pa to je upravo najvažnije, dakle u kojoj meri. Čini mi se da privrednici traže 30%. Pa dugoročnije, ajde da kažem srednjoročno gledano, cilj jeste da dođemo tih brojeva. Naravno, moramo to da uradimo odgovorno, imamo veliki problem sa deficitom, ja bih voleo kad bi mogli odmah sve da ostvarimo. Međutim, morat ćemo da pažljivo odredimo dinamiku, zato što se nalazimo zaista u jednoj teškoj situaciji. Međutim, ako budemo ponovili ono što smo uradili pre godinu dana, gde smo podigli PDV, imali stezane kaiša, sad smo godinu dana kasnije, imamo smanjenu privrednu aktivnost i 4 milijarde smo dublji u dugu. To ne smemo da ponovimo. Znači, moramo da imamo jedan paket mera koji s jedne strane smanjuje javnu potrošnju koja ne doprinosi rastu bruto društvenog proizvoda i jačanju privrede, i s druge strane da imamo mere koje će rasteretiti privredu i otvoriti taj prostor za rast. Ja sam ubeđen da ako to uradimo, da ćemo dobiti rast koji nam treba i da će to predstaviti zamajac za privredu i za zapošljavanje. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Vremenska prognoza, vraćamo se brzo.